sa čim će se suočiti Srpska napredna stranka ukoliko njihov kandidat postane gradonačelnik Beograda. Šta su zatekli i kako će rešiti probleme i poboljšati život građana? Pogledajte u utorak u 21 sat u Srbiji Realno. Gosti Ane Mandić, Siniša Mali, predsednik privremenog organa Beograda. Aleksandar Jovičić, potpredsednik izvršnog odbora i kandidat za odbornika u Skupštini grada Srpske napredne stranke. I Goran Vesić, sekretar privremenog organa Beograda. Samo na vašoj Sky Plus televiziji.